Pustite mi Living on the Prayer. To sam tražila jutro bilo. Dajte nam neku igru, brate. Mićo, kad ja mogu dobiti svoje naočare? Odma. Hvala. Znaš što ću da idem napolje, ja trebam mi sunce. Ali na kraju realitije ti pokladam, da znaš. Samo nemam sad nijedno. Ne, ne mogu ću sad čekati. Šta je? A čekaj da se našminkam. Čekaj. Ovo, nemam sad nijedno. Čekaj, ljubavi. Ko, kako se kaže, ko čeka? Daj, daj dođe. Što mi je drago što sam videla Nebojšu. Vi se znate ovako ispuniti. Da, da. Ja znam to našeg zajedničkog prijatelja, mislim, i